Sofiju Perić. Sofija koja ima 17 godina, rođena inače u Kijevu, u Ukrajini. I dolazi iz mešovitog braka gde je otac srpskog porekla, majka rusko-ukrajinskog porekla, a kao mala zaljubila se u muziku i od tada muzika je njena, kako ona kaže, najveća ljubav i deo nje. Dobar dan, dobrodošla. Hvala vam, bolje vas našla i pozdrav svim vašim gledalcima. Specifičnost je u tome što si ti najmlađa učesnica novogodišnjoj Beoviziji. Ikada. Eto, ako tako kažeš. Koliko ti znači učešće na Beoviziji? Pa stvarno dosta, mislim da je to veliki korak za mene tako mladu i mislim da će se publici pokazati u najboljem svetlu, da će to na kraju sve biti kako treba. Kako si odlučila i zašto da se pojaviš na Beoviziji? Kao mala sam gledala Beoviziju, tada još kada je postojala i nekako od uvek sam imala želju da jednoga dana ja budem na takvoj sceni i da budem onako rame uz rame sa takvim pevačima. Eto i otuda ideja. A Eurovizija? To je moj san, definitivno. Jel da? Znači, ako Sofija slučajno sad ne uspe, vidim ja da ćemo mi iz godine u godinu gledati Sofiju dok ne ode na Euroviziji, kažem, ukoliko to ne bude ove godine. Sofija, sa kim si sarađivala na pesmi koja nosi naziv Aritmija? Tako, pesma se zove Aritmija, pesma radio Vladimir Grajić, a tekst pisala Snežana Vukomanović. Pesma je brža, totalno drugačija i kao u jednoj emisiji sam rekla da sam sigurna da će biti drugačije, da ostalih i tako jeste. Svi su radili u nekom etnofazonu, većina pesma je balada, ova pesma je baš onako brza, onako... Za mlade si tela da kažeš. Tako je, za mlade. Ali da ne izaziva aritmije. Meni iskreno ne, a vama bi trebalo. A nama da. Dobro, kako je inače teku pripreme? Pa odlično, mislim, nisam samo ja u tome, to je i moj tim koji zajedno radi sa mnom. Za sada vežbam ove prve korake, oko koreografije, scenografije. Biće malo i plesa, jel da? Tako je, bit će svega. Nema neka ruska reč? Ne, nema. Nema, ništa nije uvećano, dobro. Kakvi su inače planovi? Ajde, evo da kažemo, sada je na redu prvo i najbitnije Beovizija, za kasnije sve zavisi od, naravno, uspeha. Inače, planovi po pitanju pevanja? Pa naravno da ću nastaviti da se bavim pevanjem. Inače, ja sam u srednjoj muzičkoj školi i 3. sam godina i planiram da upisujem akademiju. Tako da opet vidjet ću. Kao što ste rekli, zavisi od ovog takmičenja. Sofija, da ste osmislili neki poseban scenski nastup, to pitamo, dakle, gotovo sve one koji dođe ovdje da se predstave, zato što mnogi i taj scenski nastup, tako kažemo, stave bukvalno rame uz rame uz pesmu, s kompoziciju, zato što je jako bitno kako se neko predstavi na sceni. Pa tako je. U današnje vreme jeste jako bitno i scenski nastup i sam vizualni izgled. Tako da, evo, posle ove emisije idem na... Probu. Probu, tako. Hoće biti fizički zahtevna taj scenski nastup? Pa mislim da neće. Potrudit ću se više oko pevanja, da sve bude kako treba, a tu su opet moji plesači koji će to odraditi. Koji će da izvuku situaciju. I uz to neizbešno ide i kostim. Obavezno. Da, bit ću u šljokicama. To mi je omiljena boja. Šljokica. Dobro. Samo neka sije da je veselo. Ništa, rekli smo sve. Ti nastupaš prvo polufinalno veče, redni broj 8. Je li tako? Da. I, dakle, to je Gledamo te 27. 27. februara. Nadamo se i 3. je li, Sofija se nada? Nadamo se i 3. Za početak, evo, 27. a onda finale, naravno, 3. Pa hajde da nam izazoveš Aritmiju, jel može? Hajde. Izvoli, hvala, Sofija. Hvala vam puno. Hvala.